Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Poštovani gledalci, još jednom dobar dan. Već smo zvanično prešli i na dobar dan. Ulazimo u šesti sat jutarnjeg programa televizije Happy, a to naravno znači da se polako približavamo kraju. Ono što smo kao za kraj ostavili malo kao temu jeste prvi Belgrade Youth Festival koji će biti održan u petak i u subotu, dakle 11. i 12. avgusta na Donjem Kalemegdanu. Više puta smo govorili o toj temi sa naravno našim različitim gostima. Međutim, prvi put govorimo o bezbednosti samog festivala, što je negde zaista i najvažnije, osim dobrog provoda koji je sigurno zagarantovan. O tome razgovaramo sa gospodinom Milošem Milekićem ispred Agencije za bezbednost saobraćaja u okviru festivala. Dobro jutro. Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledalcima. Dakle, negde je već i jasno šta sve možemo očekivati po pitanju samog sadržaja i kontenta, međutim, ispred bezbednosne zone ovde i nastupate. Kakva je bezbednost kada govorimo generalno o ovom festivalu i šta je ono što očekujete da bi eventualno moglo da bude problematično, pa naravno u skladu sa tim donosite neke preventivne mere? Još jednom hvala vam što ste me pozvali u emisiju. Evo ako, u samoj bezbednoj zoni festivala Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije biće postavljena sa svoja tri simulatora. Simulatorom vožnje, simulatorom čelnog sudara kao i simulatorom prevrtanja. Svi posetioci moći će na potpuno bezbedan i siguran način da probaju naše simulatore i samim tim da vide šta zaista znači sigurnosni pojas za njihovu bezbednost u saobraćaju. Takođe, moći će i da testiraju svoju percepciju kako je kada oni voze dok samo vide kao da su pijani. Pored sva tri simulatora, bit će i stručna lica iz Agencije za bezbednost saobraćaja, koje će moći sve posetioce da posavetuje, da ih edukuje, da im da neke smernice kako bismo, da kažem, svi zajedno bili bezbedni učesnici u saobraćaju. Dakle, u stvari sam i bila u pravu. Vi ste zaista tu kako biste svima prisutnima dali do znanja šta je ono što može da se desi ukoliko niste bezbedni. Pa evo i kada se vraćate sa nekog, na primer, festivala gde se svakako očekuje dobar provod, raspoloženje i nekako i dalje smo isto raspoloženi i kada sednemo, za volan. Postojala je jedna floskula koja kaže kada ide tura, ne ide gas. I to zaista jeste tako i trebalo bi da bude tako. Međutim, kada govorimo i o samim simulatorima, čelni sudar je ono što je zaista najveći strah svih učesnika u saobraćaju i vrlo smo svesni negde činjenice da svaki puta kada sednemo u automobilu zaista možemo biti potencijalni ubica upravo ukoliko ne slušamo ljude iz struke, a to ste svakako vi. Šta je ono što ste negde i sami, sigurno sam da ste probali simulator, šta je ono što ste negde doživjeli a da niste znali uopšte kako to zaista može izgledati? Kao što ste već rekli, moje lično iskustvo već sa simulatorom je da zaista, da kažem, u tim kontrolisanim uslovima osetimo šta znači sigurnosni pojas i zašto je bitno da mi sigurnosni pojas vezujemo. Upravo simulator čelnog sudara, odnosno simulator prevrtanja, pokazuje nam šta, kako nas sam sigurnosni pojas drži, da kažem, prislonjene za samo sedište automobila kada se dogodi saobraćajna nezgoda poput prevrtanja, odnosno poput čelnog sudara. Pored samog sigurnosnog pojasa, tokom edukacija koja se sprovodi tokom čitave godine, Agencija za bezbednost saobraćaja ističe i četiri osnovna faktora koja utiču na sam nastanak i na posledice saobraćajnih nezgoda. Pored vezivanja, odnosno nevezivanja sigurnosnog pojasa, ističemo i korišćenje alkohola za vreme vožnje, takođe prekoračenje brzine, kao i korišćenje telefona za vreme vožnje. Agencija za bezbednost saobraćaja će i na ovom festivalu apelovati na sve učesnike i omogućiti svim učesnicima da se alkotestiraju, odnosno da utvrde da li imaju alkohola u svojoj krvi pre nego što sednu za volan svog automobila i upute se ka svojim kućama. Da, ne bi bilo loše da upravo ove simulatore rasprostranite na svim festivalima koji se održavaju na teritoriji Srbije, jer očigledno je da nam je to negde zaista i potrebno ako i okrenemo stranice Crne hronike. Nažalost, ne dolazi do tragičnih sudara
uvek zbog, na primjer, sigurnosnog pojasa koji svakako treba vezivati i negde zaista mišljenje građana jeste da su i kazne koje u tom smislu jesu pooštrene i tekako doprinele svesti vozača da prvo što urade vežu pojas i sve bude mnogo lakše. Šta je ono što se ispostavilo upravo od ova četiri faktora kao najfatalniji ili šta je to što u vozači uglavnom rade, odnosno ne rade? Ako već moramo da izaberemo, reći ćemo da je sam alkohol i prekoračenje brzine glavni uticajni faktori na nastanak i same posledice saobraćajne nezgode. Želim da vam pomenim jednu stvar zaključno sa jučerašnjim danom za isti vremenski period u odnosu na 2022. godinu. Imamo čak 40% manje poginulih mladih lica u saobraćaju. Ako pričamo o konkretnim brojkama, imamo čak 29 lica manje mladih lica koji su poginuli u saobraćajnim nezgodama ukoliko uzmemo isti vremenski period za 2022. godinu. Negde je kao dobra stvar došlo to što je i zakon promenjen po pitanju samog upisa autoškola, pa smo već kao sa navršenih 16 godina se već može početi na časove, dok je za vožnju naravno potrebno biti punoletan. Koliko, evo kažete, uglavnom su to mladi ljudi. Kako je to da zaista nemate svesti o tome da prvo možete izgubiti svoj život, a onda možete ugroziti život drugih učesnika u saobraćaju? Uglavnom ljudi sednu i misle, neće se desiti meni. Pa zašto polazimo od toga? Zar nije lakše jednostavno ili ne otići kolima, iako već znate da planirate da se lepo provedete, a uglavnom kad kažu dobro se provedi i budi dobar, to ne ide zajedno. Tako je. Upravo na našim tribinama koje sprovodimo tokom čitave godine širom cele Republike Srbije, mi napominjemo taj faktor, tog lažnog samopouzdanja koji upravo alkohol daje mladima. Svi misle, ne znam, popićemo jednu čašicu, to ih 0,2 je dozvoljeno zakonom, međutim, nekad i tih 0,2 može da bude jako, jako, jako opasno. Ako pričamo o vozačima sa probnom vozačkom dozvolom, njima je granica za alkohol 0 promila i upravo je ta ciljna grupa, odnosno mladi koji su tek položili ili su u procesu polaganja za dobijanje vozačke dozvole, je naša ciljna grupa u kojoj smo mi usmereni prilikom držanja tih tribina. Želim da napomenem da u toku prethodne godine imali smo preko 10.000 mladi koji su prošli kroz naše edukacije, odnosno tribine koje su namenjene mladima. To je fantastična vest da su u stvari mladi ljudi raspoloženi da saslušaju nešto što ima veze sa njihovom bezbednošću, pošto to uglavnom nije tako. Sad kad govorimo o mobilnom telefonu, on je uvek prisutan kod nas, evo i moj se nalazi kod mene, iako sam na radnom mestu, i kad sednem u kola, on je prosto tu negde. Pa čak i kad je u osnovnim školama uvedeno pravilo da deca moraju da ostavljaju telefone pre početka časa, ni to nije urodilo plodom. Pa kako sada da negde posavetujemo ili ne možemo prosto otkloniti mobilni telefon i njegovo prisustvo u samom vozilu, ali kako da to kontrolišemo, kako da probudimo tu svest da ta jedna sekunda može apsolutno biti dovoljna? Upravo tako. Moramo staviti do znanja na praktičnom primjeru da iako te nekih sekund do dve koje će neko pogledati u mobilni telefon tokom vožnje, to je zaista jako velika razdaljina koju ćemo mi preći kretajući se brzinom samo 50 km na sat. Stoga i apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da ne koriste mobilni telefon, da čak i učesnike koji imaju stalnu vozačku dozvolu, koji mogu da koriste hands-free uređaje, da takođe ne koriste i hands-free uređaje, zato što jednostavno kada koristimo telefon na bilo koji način, nama je obuzeta pažnja koja je jako bitna, složit ćete sa mnom, za bezbednost u saobraćaju. Ali i da se ne lažemo, nikad to nije sekund ili dva, jer za sekund ili dva možete samo da pogledate koliko ima sati, a to imate i na kontrol tabli, tako da neke stvari smo upravo razjasnili. E sad, ono što bi bilo pogodno, jeste da nakon što smo ispričali šta je to sve što nas očekuje, a svakako treba doći i uveriti se i samo to, da li znate gde će se simulatori nalaziti i na koji način naši gledalci će moći da prepoznaju vaš rejon? Evo, ako naši simulatori će se nalaziti u bezbednoj zoni festivala, ako pričamo konkretno, reći ćemo preko puta kule Nebojše da bismo imali neki reper. Vidjet ćete našu veliku pagodu koja je brendirana Agencija za bezbednost saobraćaja, LED ekran gde će ostali posetioci moći da vide kako je zaista, da kažem, reakcija ljudi koji se nalaze u samom simulatoru prevrtanja. Takođe, pored toga, biće i simulator čelnog sudara. Vidjet ćete i pored naše saradnike poput Kancelarije za borbu protiv droga, Ministarstvo unutrašnjih poslova
i sve ostale, da kažem, učesnike u samoj bezbednoj zoni festivala. Da li sarađujete sa svim ovim odeljcima koje ste sada naveli? Tako je. Pretpostavljam da je saradnja potrebna, jer upravo kad govorimo i o Kancelariji za borbu protiv droga ili opojnih supstanci, i one su sve prisutne na festivalima. Tako je, upravo to. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije teži ka tome i ostvaruje saradnje sa svim institucijama koje prepoznaju samu bezbednost i bezbednost u saobraćaju kao jednu veliku društvenu odgovornost. Svakako jeste i treba da budemo društveno odgovorni. I vama hvala što ste odgovorni negde u ime svih nas ispred agencije, jer podstičete nas nekako da i sami budemo odgovorni. I ne znam kada smo tu odgovornost nekako odlučili da je baš i ne posvećujemo previše pažnje. Hvala vama. Hvala vam što ste bili sa nama ovog jutra. Vidimo se svakako na Youth Festivalu za vikend. Tako da, eto, ispričali smo šta vas sve to očekuje, a znate gde možete naći bezbednostnu zonu, tako da mislim da neće biti problema. Svakako se vidimo i na festivalu. Ja vam sad želim prijatan ostatak dana. Evo, već je 20 do 12. Uskoro se očekuje pregled najvažnijih vesti. A mi se naravno vidimo i sutra. Sa mnom će biti moj kolega Saša Smolović, pa vidimo se. Prijatan dan.